se nalazi tu u emisiji Lufting. Zdravo svima, vi gledate emisiju Lufting. U ovoj epizodi imat ćete prilike da vidite šta se sve događa I šta se sve dogodilo u kulturnom životu našeg grada. Se nalazi tu u emisiji Lufting. Dobro večer, moje ime je Aleksandar Jakovljević, član kvarteta Sirius, a vi gledate Lufting. Večera će vam se predstaviti kvartet Sirius, ja sam u stvari tu novi član, tu je ranije bila jedna dama, sad zbog nekih svojih, da kažem, lepih problema, tako, odsutna, ja sam došla na njeno mesto. Program koji ćemo večera se izvesti, znači bit će uglavnom finska muzika, I popularna pop-rock muzika izvedena I aranžirana na jedan klasičan način sa klasičnim gudačkim instrumentima u klasičnom gudačkom kvartetu. Nije da mi podilazimo publici, ono što kaže ljudi sa ovom vrstom programa I sa ovim izvođenjima I aranžmanima. Jednostavno, to su neki naši zaostaci iz mladosti, pa sad malo viđeni I izvedeni na jedan ovako klasičan način. Ne bih želao da preskočim, da predstavim ove dame ovde. Znači, prva violina Milena Bošković, znači profesor violine u muzičkoj školi u Čačku, kraljevčanka naša, Marija Isailović, profesor violine u muzičkoj školi Mokranjac u Kraljevu, Bojana Nikolov, inače moja bivša I prva učenica, prva generacija mojih učenika, inače sada profesor u muzičkoj školi u Kruševcu. I ja, moja malenkost, Aleksandar Jakovljević, vanredni profesor na Fakultetu umetnosti u Nišu. Kako se ponaša kraljevačka publika? Ima li odjeka u tome I neko poboljšanje da kažemo da ipak ljudi vode računa o svom muzičkom ukusu? Znate kako, ovo je naš drugi nastup u ovoj postavi I sa ovim programom. U stvari, trudimo se da uvek svaki sledeći put bar 3-4 nove kompozicije izvedemo. Jako se prijatno osjećamo, jako lep odziv publike. Kaže, ne bi se sigurno to ponovilo ovde da nije tako. Za početak je nama bilo teško, jer tih aranžmana za ovu postavu I ovu vrstu muzike nema puno I ako ih ima, to uglavnom ljudi ljubomorno čuvaju, tako da smo mi prinuđeni da sami radimo te aranžmane. Dobro, imali ste svi predmet aranžiranja. Jeste, jeste. Tako je, kažem, daleko od toga da to pada teško, nego kaže, oduzima mnogo vremena I kaže, za ovaj početak treba nagomilati jednu određenu količinu tih kompozicija I kasnije će biti lakše. To je sada I nama već lakše u odnosu na onaj prvi put. Nadamo se da će večeras publika uživati, daćemo sve od sebe, željni smo da počnemo, jedva smo dočekali ovaj trenutak I nadamo se da ćemo se opet družiti koliko ovde, tako I na drugim mestima. Imamo neke pozive za Kruševac, Čačak, u lokalima sličnog tipa kao što je Soto Sopra I nadamo se da će tamo publika uživati, da će nas tražiti sve više I više.